da sve što smo imali, da su nam ljudi iscrpljeni već, da ljudi 3 dana i 3 noći mukotrpno rade, izloženi su najtežim uvredama, čak i onih kojima žive glave spašavaju, da ne pričamo svima drugima. Nama mora narod da pomogne ako hoćemo svoju zemlju da sačuvamo. Je li nam ovo u 9 ujutro Puzoviću kasno? Večeras nam treba ljudi za Šabac. Večeras nam treba. Onda ovo ujutru ostaje, za večeras nam treba da pokušamo da večeras onda... Zorana, zovi ove u Lastu da se večeras obezbedi u 9 sati ispred arene, treba nam najmanje 500 ljudi. 500 ljudi, treba nam samo za punjenje džakova. Dakle, Šabac moramo, da ne bih objašnjavao zbog čega sve. Šabac moramo da obranimo po svaku cenu, a vi već krenite u evakuaciju stanovništva u Šapcu za svaki slučaj. I nemojte da čekaju, zato što su nas čekali ljudi na metar vode, su nam govorili nećemo da izlazimo, a kad je došlo do 3 metra, onda svi odjedanput dođete kao da imamo 5000 čamaca. Odmah da se krene u evakuaciju Šapca, ali Šabac moramo da branimo svim sredstvima i svim snagama. Dikoviću, smo se razumeli? Svim sredstvima i svim snagama. Veljoviću, jasno? Znači, Gašiću sve što ima. Od inženjerije, od svega za Šabac. Pozivam, mi nemamo koga da pošaljemo. Ja mogu da pošaljem sina, oca i brata i nikog više. Pozivam sve Beograđane. Beograđani moraju da idu u Šabac. Taj opštinski štab neka angažuje mlade u Šapcu. Momke. Da se pridruži da počnu da rade. Moramo da punimo džakove i da pokušamo da odbranimo Šabac. U pitanju su desetine hiljada kuća, u pitanju bi bila šteta biblijskih razmera. Ne smem da pomislim da govorim o ljudskim životima. To je ono što nam dolazi iz Save i od Save. Ovo nikada u istoriji Srbije nije bilo, nikada ovakva katastrofa se nije nadvila. Ja vidim da i neki u vladi nisu razumeli o čemu se radi, pa misle treba da prođe još jedan dan. Ovaj pakao će za nas da traje naredna 3 meseca. I molim i sveštena lica da nam ne pomažu tako što će da dolivaju ulje na vatru. Ko može da pomogne, ne pomogne, ko neće da pomože, nek ćuti. Sedi i ćuti ako nisi u stanju da pomogneš. Ponavljam još jedan put, zadatak cele države je odbrana Šapca po svaku cenu. Bude li pao Šabac, Dikoviću, znate šta treba da radite. Sešćemo nas dvojica, ali onda nam predstoji tent još nije dovoljno ugrožen, ali je elektromreža u katastrofalnoj situaciji u Obrenovcu. Ako nam i tent padne zbog Save, mi smo u celoj Srbiji u velikom problemu. Đerdap pušta svu vodu, sve što može, da tako Puzoviću? Sve je otvoreno. Đerdap pušta sve, ništa nije dovoljno. Sve smo uradili, ništa nije dovoljno. Još jedan put da zamolim ljude da slušaju ono što govorimo. Molim ljude u Šapcu da se ne ponašaju neodgovorno kao što su se neki drugi ponašali neodgovorno. Da se ne ponašaju tako da
moji pratioci zajedno sa mnom moraju da provaljuju u tuđe stanove i kuće da bi vadili 3 bebe i da stavljamo u čamac zato što neodgovorni roditelji neće decu da spašavaju. Jer misle neće još metar voda da nadođe. Rusi nam šalju još 2 Iljušina da se plašim da je sve nedovoljno ljudi. Razmere katastrofe su takve da i ti njihovi ljudi koji su najsnažljiviji, koji se odlično snalaze, ne vredi. Slovenci su nam Kubani poslali, jel? Hvala im. Gde je hidrometeorološki zavod? Da čujem izveštaj. I nemojte da mi dajete izveštaj za jučer i za danas, nego za šta nam sledi od 6 popodne. Posebno u ovom delu ne interesuje me stanje u Subotici, interesuje me stanje u ugroženom delu. Tako sam i pripremio izveštaj kratak, u pisanom je pisan izveštaj dostavljen, istakao bih da, kao što ste već rekli, u slivu Save očekujemo najveće probleme, pogotovo zato što se u toku današnjeg i sutrašnjeg dana očekuju padavine u gornjem slivu Slave, znači na području Republike Srpske i Hrvatske, i tako da očekujemo prelivanje nasipa na području, znači Savsko-Drinski nasip kod Crne Bare, lokalitet Čevrntje nizvodno od Sremske Mitrovice i Provo, Orlovača i lokalitet Savica i Zorka kod Šapca. To su najugroženija područja i tu očekujemo da će biti prevaziđeni 100-godišnje vode na reci Savi. Apsolutno maksimum očekujemo. Prestaje noćas, u toku noći je gnjava, danas su slabe padavine prognozirane, a sutra se očekuje kratkotrajna kiša maksimalno 3 mm dnevno, zatim u subotu do 2 mm maksimalno, u nedelju do 1 mm maksimalno i od ponedeljka bi trebalo da bude bez kiše uz otopljenje i duži sunčani period. Petroviću, koliko je realno da izdrži mreža u Obrenovcu? Ako tu nestane struja, koliko vam je potrebno da alternativno napojite da bi Novi Beograd i Zemun dobili struju? Što znači da bilo kakav kurs plus posle toga... Cijela naselja, ali ćemo prioritetne potrošače napojiti. Dobro. Puzoviću, šta je još što možemo u Šapcu preduzmemo? Ja sam od sinoć izdao naređenje. I nemoj samo posle da kukaš, nego sad govori sve što je potrebno. Od sinoć na najugroženim lokacijama 5 km angažovana teška mehanizacija preduzima sve mere i radnje da taj deo nasipa učvrstimo gore na ovom lokalitetu o kome je govorio čovek. Trenutno je 7 mašina koje rade. Bez prekide pokušavamo da sve linije podignemo. Danas sam uspeo da nađem još novih 100.000 džakova, jer sada je sve smo potrošili što smo imali od tih zaliha. Našao sam 100.000 džakova dole u Leskovcu, to je na putu, bit će oko 20-21 sat na lokaciji, 60.000 je trenutno tamo na punjenju i moj apel je samo da ovaj broj ljudi u što kraćem vremenskom roku prebacimo u Šabac, da pokušamo sve punilice, sve drugo što se ima od pomoćnog je tamo na terenu. Rade li Šapčani? Ne. Znači, ovaj moj apel
za ljude u Šapcu, za lokalni Bojiću, štab. zovite sve ostalo. predsjednika opštine, zovite kompletan štab u Šapcu, sve što ima radno sposobno muškaraca odmah da idu da rade. Angažujem neki 50 ljudi